Hej. Viš ti budale, vola. Tačno čovjek nije normalan. Što, ima muda djede. Ima muda, ima opremu. Ja bi te oprema kad pane slami vrat, šta će to? Djete vozi šta budala. To što djete vozi dobro po ovoga. A djete smio, oslobodio se ba. Viš koliko to skače. Sad u njega noge šklecaju ko lude. Budala je to ćalovina. Ba. Hođe divljaka ti osveći! Vidi da taj udarit ćete budala. Čuj budala. A ne smije ovako pred hođom. Kad hođa ima ovako ne divlja, ga lagano prolazi. Evo majko. Pa trebat će na memoriju majmunčine. Oraj, ne moraš više snimati, ja idem.